Pa da, bilo je teško u početku dok smo otvorili utakmicu, dok smo se malo navikli na taj novi sastav, jer ipak nije to zgodno da se u tako kratkom vremenskom periodu promeni dosta toga. I ono, trudili smo se svim snagama da pokažemo što znamo i pokazali smo, nadam se da ste uživali i da vam je bilo lepo. Trudio sam se, znao sam da će kad tada dođe i taj moment kad ću ja morati da igram i ono, to bi bilo to.